Evo ga moj motor, a ja sam smešten ovdje dole. Tu nekde. Ja sam vidim na posluživanje. Prvi dan u Zlatiboru. Krenuo sam malo šetnju, ja mislim da se hvala od ljudi. Nije bilo. Sada idem negdje. Ivo recimo. Gdje? Gdje što je? Kako mi se čini, ovdje uopšte nije još ni počela sezona. Ja sam došao pre sezone. Nema nigdje nikog. Je to možda normalno. Ima kuće. Čuju se radovi u toku. Što znači da se spremim za sezonu. Da sam bio pravo kada sam rekao da sezona nije ni počela. Zeznuli su me, ja sam prevaren. Evo, prave se zgrade. Ne znam da je ona gongula. Što košta 1000 dinara. Ništa, idemo dalje polako. Na gungulu, to sutra prekosti se vozimo. Ili sam stigao u centar, ili sam veoma blizu centru, ali uglavnom ovdje već ima neke aktivnosti i male toplje. Znam 4-5 stepeni sigurno. Ovdje je led ledeni. Ovo izgleda centar. Ali ja tražim maksi kako bi uzeo jedno pivo. Svi ovaj pivorant iz Braxa. I našao sam maksi. Koliko sam vidio na mapi, ima dva maksija. Ovo je jedan, da vidimo što ima unutra. Sam izašao iz Maxija i koliko sam vidio, u ovom Maxiju imaju gotovu hranu. Ćevapčiće, belo meso, ribe, pljeskavice razne, tako da ima šta da se jede, da se ne ide u preskupe restorane. Sad ne znam da je drugi Maxi. Morao bi da kucam u mobilni, a pošto mi je jedan ruci fotoaparat, a drugoj Nikšićko pivo. Morat ću da idem do Ringišpila, da pijem pivo i da tražim druge maksi, da imam što ima tamo. Evo, ovdje je gužva. Ovo je verovatno neko veliko vesničko jezero. Mislim, malo. Ali trenutno je prazno jer sam ja... Evo, vidite se na mapi. Sam ja očigledno došao daleko van sezone. Šta je? Stigao sam do Dino parka, što mi je bila želja. Sad da li ću unutra. Mislim da tamo nemam šta ni da tražim. Prvo već bio u Svilanjcu. U lijepom Dino parku. Možda sutra, preko sutra. Za sada ne. Ko znam da li je uopšte otvoreno. Sad ću da vidim.
kafarno je, ulaznica košta 750 dinara. Možda neki drugi dan dođem, ali nigdje nema gondole. E sad ne znam gdje ću ni šta ću. Idem pa gdje bude. Imaš jedno pivo u vrancu. Evo gleda me žena. Čovjek ne smije nje snima, odmah ga gledio. Evo Dino Park iz jednog drugog ugla. Ima jedan dinosaurus, jednog tamo drugi, vidi se rep. Znači ovo ništa bolje nije od onog u Svilajnici, tako da nema potrebe da dođem ovdje da trošim pare na ovo. Ovo je samo za decu, običan park. Dva, tri plastična dinosaurusa i daj 750 dinara. Super. Ali možda sutra. Malo. Vidjet ćemo. Čudno je, uvijek kad hoću nešto da snimam, pojavi se i ljudi. I onda moram da malo odložim. Evo, sad idemo do gondole. To je 10 minuta. Ako radi, to ću moći danas lijepo da se provozim. Lijepo je vreme, nije previše sunčano. Pa da mi nešto pokvari snimak. Pričam na beogradski, dobro, aha. Da pokvari snimak. Znači, samo da nađem gdje je ta gondola. Gongula. Da vidimo. Znači, 9 minuta mi treba pešice. Gold, gondola, Zlatibor. To je to. Što da ne, prvog dana na gondolu. Idemo. Radno, radno, gradi se. Znači, čim sam došao u svoj onaj hotel, šta je već ono, gradarica, kaže, mi se bavimo ovime 15 godina, neće, ja nisam i dalje. Odakle ste, kaže, ono iz Beograda, kaže, ne možemo da nađemo radnike, mnogo teško naći radnike. Kako je moguće? Što je to priča? Znači, ne traži posao. Traži ovaj. Sad šta je ovo, navigacija mi je dovela do gondole, ja sam stigao do pijace, maksimum gotova hrana, tako da mi je to bolje nego da idem na pijacu, jer svoji sobi koliko se vidio nema ni frižider, jer pričam o šporetu, a šta je sa gondolom, ovo nije gondola, avantura park, pešačka zona, opa, gdje je gondola? Tamo sigurno nije gondola, čekaj. Još treba da idem. Još 170 metra, ajde. Da vidimo što ima tamo. Da li ima gondola ili nema. Da snimam ovog motociklistu. Ne. Dobro. Razni medovi. Zoka. Smirim. Idemo prema gondoli i odmah šta tu ima još na pijaci. Što da ne prođem kroz pijaci? Izvinite. Kada imamo pase gondolu. Ako sam ušao pijac, sad mu staju svi.
kako vidim ima medovi. Svemirija. Sve ti kaže zbunjeno, zato što snimaš. Šta kaže? Dar sam prema putu, gledaj jesam. Evo kladovi. Od najvećeg do najmanjeg. Tamo piše gondola. Evo dokaz. Znači gondola. E sad vidimo da li ima stvarno tu gondola ili to sad da bude neki hotel gondola. Ako gondole nema nigde. Da. Nema gondole. Ja ne znam gde sam. Ne znam šta sam, gde je gondola bre? Gondolom. Da li sam ovde ja lud ili neko drugi? I zašto snijem kad nema gondole? Aha, eno je. Idem kroz travu, dobro, ovde već neko prošao. Očekavno nisu išli isti putem kao ja. Vidio se zezno. Evo ima restorančić. Rezervišeno za vozila, neću za vozila, jedno gondole. E sad očigledno, dobro, možda se pređe na gondole. Ajde, ne snijem da ne trošim vreme. Opa, gondola! Ajde sad da vidimo kako i šta. Ja hoću da idem sam. Ne bih da pričam, da neko mene gleda non stop. Pošto ovde svi gledaju. Eno, gore konjevi. Evo konjevi. Idemo do gondole. Ajde, tu prave nešto. No, sve se pravi. Radovi svugde. Gondola. Uzmite račun. Pa kako da kupim? Kartu. Tamo. Tamo. Ulaz izlaz. Idemo u gondolu. Za tri rade. Kakvo razočarenje, upravo su mi rekli da gondola radi do 3 sata, sad je 4.15. Znači do 3 sata. Posle toga idi jebi se. A koliko sam još sve ovde radi do 3 sata. Sad ne znam da li to van sezone ili u sezoni, ne znam. Ali baš glupo. Tako da nam ljudi se vraćaju, ne samo ja. I sad mogu da kupim nešto da jedem. Možda konjsko meso. Zanimljivo, vrapče mi je tipu da doletilo do moje pljeskavice i spustilo se. Ja sam mu dao da jede. I kako mu bacimo, on jede. Vrapac. Dođi vrapče, evo. E, sad se izgleda preo. Evo ga drugi. Možda će on da jede. Bacim. Op. Ne, ništa mi pobiš. Ali je baš dugi, evo ovde ispred. Gde sam najao? Evo malo da sam imao ovu pljeskovicu. Tamo sam je nekako kupio u centru. 350 dinara gurmanska sa pečenicom. Znači, prvi put u životu stvarno dosetiš pečenicu. Toliko je lepa. Da je to nevjerovatno. Znači tamo je pijac, ima se kuhu pečanice, kačkovalji. Koliko sam vidio pečanice, evo vidite se tamo Zlatiborac. Zatvoreno je, ne znam preko dana kako je. A tamo ima komplet lepinja, 300 dinara. Tako da nije baš toliko skupo kao što se priča. Danas sam za ceo dan, za 5 piva, jednu guaranu i jednu pljeskavicu potrošio 1000 dinara. Tako je to mnogo. Za... Robot nije mnogo. Koliko toliko. Vidit ćemo sutra šta će bude.
vratilo se Vrapče. A uzelo je kordic. Vidim da se dere, da mu dam lepe. Ajde, menjaj. Ej, pobeže. Lud rabac prozor. Evo, završio sam današnju šetnju. Mustafa mi je rekao, snimi sobu, ovo je moja soba. Uzbroj 8. Najmanja soba koju sam do sada vidio, ali dobro. Znači, kupatilo, kreveti, TV, nema frižda, nema ništa. Inače, rezervacija mi je bila od 23. do 1. I kada sam ih kontaktirao putem maila da potvrde rezervaciju, rekao su da od tada imaju neke grupe, tako da svakako ta rezervacija odpada, da je kontaktiram ponovo da vidim kada može. Tako da sam uhvatio od 15. do 22. Tako da, što se tiče toga, organizacija mi je nula. Umjesto da idem na leto, ja idem krajem juna, kada još ni sezona nije počela. Isto kilometraža, kad sam krenuo iz centra, bilo je 7.75. Na internetu piše da su kilometar udaljeni od centra, evo da je 9.52, skoro 2 kilometra. I to uz brda. Toliko o njima. Inače, najjeftiniji su dobro, ali umjesto na leto dođu na proleće. To mi je jedino krivo, što samo babe šetaju po centru kao da je Vrnička banja. Mladih naravno nema, jer nije sezona. Tu su mi zezbili, ali nema veze. I druga stvar što mi rekli da 1.500 dinara prenoćište, ovdje piše noćenje, voucheri, 1.000 dinara. A najem sve što je bez hrane, 1.500. A ja sam im dao voucher na 10.000 dinara, znači treba da imam 10 noćenja. A ne da mi računi ovo, vidjet ćemo sutra šta će da bude. Evo, dan drugi. Nisam ponao nikakve naočare za sunce. Vrelo je. A ja sam i u prstuku. Opet ljudi gledaju, baš super. Ja sam još u prstuku i vrućine. Idemo na gondolu ponovno da probamo. Evo tornika, bio sam sa dve žene i s jednim detom unutra, pa nisam mogu ništa pričati, tako me stavili. Da uđem sam. Dak spjaviš ovi ljudi.
Ajde, vidimo da li ću sada uspjeti da uđem sam. Jer ću opet ima neko... Neko ime sprema se. I ništa. Opet ništa. Da idem sam. Doviđenja. Ovo se drže baba i dede, ne mogu nađu kartu. Hvala Bogu, pođu sam. Samo mi se skaču. Pizdiš na mene, to. Nema nikog. Uhu! To je uživancija. Ja ne da mi neko uđe tu i da mi... Lej. Šta će ti? Drugi dan, vraćam se sa gondole, jedan komplet zapinju i došao mi je jedan vrabac. Ja mu bacam da jede i on jede. Evo, sad ću vidimo. Evo ga. Ja sam bacio jedno malo parče hleba, a ti vrabac je došao. Ovdje mogu da se hrane vrapci. Sad ću bacim koricu, vidim šta se radi s koricom. Neko je drpio. A veliku koricu, vidim šta će bude s njom. Pobrže. E, super. Ne više vrapci. Evo treći dan. Malo da prošetam po centru. Pa da krenem ka Mokroj Gori i da tražim vozić Ćiru, da se malo provozam s njim. To će mi biti današnja avantura. A za sutra, iznenađenje, ako bude sutra. Skoro 12 sati, evo motorče tu. Polako ću da krenem ka Mokroj Gori. Evo nakon naporne vožnje po krivinama, stigao sam do mesta gdje bi trebalo da polazi voz Ćira. Sad ću idem tamo da vidim. Ali je to to, inače vrućina je kao da sam u Sutomoru. A ne na Tari. Trenutno sam na Tari. Evo kako sam bučan.
Zlatibor zbog mozga. Evo, ima neka stazica. I idemo polako prema tunelu. Evo tu, čuje se neka voda. Evo ga Čira. Iza malo da izvisim, rekli su mi, nema karata. Zvali booking, zvao sam odmah booking. Kažu, nije valjda, ne mogu jednu kartu da vam daju. Rekam, tako su mi rekli. Ja dok razgovaram telefonom, kažem ove ženi, kažu mi iz bookinga, jednu kartu može mi dati. I na kraju mi dali za stajanje. Ne moram da se vraćam sada. Tako. Voz Čira. Čira.
Pauza 10 minuta. Šargan Vitasi, neka fontanica. Minuta pauze. Ozbiljno, šta je imala? Biljkovac. Stanica Jatare, 20 minuta pauza. Eto, moći da se popne.
площадка, не на которой мы только что были. Надо, надо идти. Ovamo sam vidio jedan auto zanimljiv. Sad ću da ga snimim. Moje mesto. I opet 5 minuta pauza. Koja je ovo privilegija bila? Ništa lepše. Ovo je baš bila prava avantura. Posebno kad se stoji napolju. Ne znam kako je bilo unutra. Zabrao ranac. Ranac mi unutra. Ovdje je moj voz prazan. Hvala.
Ajmo idu. Da sam došao. Već tako je. Dobro, kad neko zna. Evo ga moj motor. U 12 sati sam krenuo na ovamo, sada je skoro 4. Čišću se. Da se vratim nazad, trebaće mi sat vremena, 5 sati, da nađem da kupim nešto. Komplet lepinju, pa ako sam može neko pivce, toliko. Evo dođe četvrti dan, umor polako stiže, posebno od juče, tako da danas idem samo nešto bliže, neka pećina, čini mi se Stepića, Stopića, tako nešto, nije bitno, i do Užica da se provozam, to je sve blizu, pa preko sutra, Bože zdravlje na Taru. Većini i gde se stavio magnetić, bez veze sam ga kupio, nego ajte, hvala magnetiću, evo ga, Stopića pećina, Stopića. Evo mu Stepića pećini. Šetamo, da li ima ribe? Vladna staza, sigurno je padla kiša. Nikolo klizalo. Thank you.
Neću. Ajde. Ne, svi meni drugi. Ja ne znam gdje treba da idem. Može tamo, može vamo. Ovo baš nije prirodno da se stavi ovako crveno svetlo. Nije prirodno. Jeste lepo, ej! Super. Kaže, ovo ima kući. Šta će sve čovjek da izmisli? Znaš kako oni bacaju sjaj? Bacaju posebno. Da. Ne mora čovjek da se malo savije. Hop. Tako. Da se savije. Tu bre, kako ovo mesto. Ne baš jedna, tu baš stepenica. Viš to lepo. This is the end. To je bio kraj. Tu je se neki vodopad. Wow. I to bi bilo to. Vrlo mala pećina, 5 minuta, 10. Obilazak i kraj. Nema ni slepih miševa, nema ništa. Samo ribica možda. Ajmo, ajmo, idemo. To je to. Idemo nazad. Dug put. Za 5 do 10 minuta ja okluzam se. Ovo drvo je klizao. Ali nema veze. Sve krivine. Sad malo da udarim jedan auto. Jer u krivini je bilo mnogo peska. Nisam mogao da kočem. A ni da upravljam. Mi sam svirnuo. Jer vidio šta sam izveo. A izveo sam da sam jedva uspio da ga izbegnem. Eto. To je život. To je bilo to što se tiče pećine. Sad idemo u Užice. Šta piše ovde? 28 km, 37 minuta, što znači sat vremena. Idemo u ulicu Petra Ćolovića, gde se nalazi pekara, gde je čovek navodno izmislio komplet lepinju. Ona se prevozvala lepinja za sve. Ili sa svačim, tako nešto. Lepinja sa svime. Ne znam, kasnije promenili ime i dobilo je ime komplet lepinja i on kao pravi najbolje. Idemo tamo da vidimo to. Šulja ga, najbolje komplet lepinja, ajde da probamo. Komplet lepinja, 150 dinara, na Zlatiboru su 350, ne 300. Bila je to komplet lepinja kod Šuljage. Inače prodaju i samu moču, pretop, 300 dinara, litar. Znači,
šta sve nema na ovoj planeti. Sada malo dolutam pužicu. Violet. Ne znam da im, gdje im je centar, da li im još centar? Ovo bi verovatno bio centar Užica. Nema ništa centralnije. Guaranu ovde u prvoj radnji koju sam kupio, u koju sam ušao, 85 dinara sam platio. Najjeftinije na svetu. Evo još malo Užica. Ovima kazni. Evo, nakon 3 km i 200 metra šetnje, stižem do mog motora nazad. Skoro sat vremena je trajala šetnja po ovom malom, lepom mestu. I sada krećem nazad na Zlatibor. Tu mi je motor. Našao sam ga. Nekad imam mapu gde sam sve bio i sam se vratio. 3.40, završen je i četvrti dan. Nije bilo iznenađenja. Stavili smo iznenađenje za zadnji dan. Idemo na iznenađenje, pa u Kruševac. Evo, dođe i peti dan. Idem za Drvengrad. Vreme malo da se sipe gorivo. Euro Premium. BMW 95. Idemo za Drvengrad. Evo, stigao sam do Drvengrada, Mećavnik. Sad samo da nađem ulaz, pa da obiđem to malo. Tu je negde ulaz, ako nije zatvoren. A zašto bi bilo zatvoren? Evo, ušao sam u Drvengrad, nakon što sam platio kartu, pošto ovde sve plaća. Thank you.
Još nečega, ja sam mislio da je to kraj.
Čaka, kape nema. O Bože, sačuvaj, dovoliko igračnice za tebe, nikakve. Eto, no, je lučno. Može da nam jo-jo. Je mu došlo tako? Pa štrun. A, kadlić. Pa dugo ti imeno, tu se ti sa tretkom nema, ona danala tretko. Snimanje. Akvedakt. Tu su stari Rimljani spuštali vodu do ovde. Tu može da se uđe koliko vidim. Može se mogu svugdje da se uđe. Ja nigde nisam ulazio. Nije ni bitno. Vidjet ćemo. Vidimo baš ovdje ulica Bruslija, da li možda se uđe. Da li će neko se buni. Kapija otvorena. Da malo izginem. Juhu! Ko je? Ništa, ništa, turista. Samo sam mislio da može da se uđe. Hvala. Bio. Tu je lavada. Čija je ovo ulica? Nikita Mihalkov Square. Sunce zezda. Ženo, toliko su bilo nekako. Da ide, ideš. Da ne padneš ponovo. Djokovic Open. To bi bilo to. Idemo na Taro. To je u nacionalni park Tara. I Vandić Street i izlazimo. Exit, izlazimo.
Evo da tamo gore moje motorče. Viš stres. Evo, stigao sam na moje odredište, ali očigledno pogrešno, ne znam šta sad da radim. Jer na internetu što sam gledao, ljudi koji dođu u Nacionalni park Taru imaju turistički centar, tu piše lepo šta može da se poseti, gde su staze, mape, sve to, od toga nema. A i navigacija mi je tu dovoljno. Put je ovakav, zadnjih 10 km, 8. 8 km. Tako da sada da vidim na mapi šta se radi i da nađem gde je pravo odredište, šta da radimo. Znači, ja sam sad na sred Tare, došao sam od Mokre gore i sad je čovjek bio tu kolima i rekao mi je samo nastavi pravo još 10 km ovim putem da bi došao tamo do što je mnogo mutno, ne znam se. Zoom je uhvatio ovaj. Znači, samo nastavi pravo 10 km da bih došao do tog turističkog biroa, infocentra, gde pišu staze, gde može da se ide, šta da se vidi. Znači, idem bukvalno prema Zavinama. Pa se opet treba da se vraćam tu sve ili da idem negde okolo. Da bih se vratio na Zlatibor. Vjerovatno tamo pa nazad. Ko će ide opet ovim putem. Da vidimo to jezero. Evo da snimim malo Taru za slučaj da ne nađem ništa, da izađem na kraju na put obično, da ne bude, nisam bio na Tari. Znači, glavno je da je ova Tara malo zeznuta. E sad, ako idem pravo, idem ka Mitrovcu, 60 minuta, a put je na jednom mjestu je bio šljunak, nizbrdica, ovako. Pa sam morao izbaciti iz brzine i samo na kočnicu da bi išao dole, tu sam se klizao. E sad, ja bih skrenuo ovde levo i tamo bih, vidiš, išao tu otle, pa tu. Rekao bih nastavio ovim putem, čekaj, to je ovaj put. Sad ovde skreću na desno, sad ću da vidim. Jer ja bih da idem do jezera, pa da se vratim ovde gore, da stignem do Mitrovca na Tari. Znači, ne tamo da idem, nego ovde. Da li je to taj put? Mislim da jeste. Sad ću da vidim, krenem. Evo malo da snimim ovaj deo ovde. Opet sam imao dve nizbrdice gde sam morao prvu brzinu. Prednja i zadnja kočnica. I polako. Jer sve je ovako šljunak. I klizi motor kao lud. Sada je ovdje sam izašao, tu ima malo čisto. Tako da tu može se vozi. Bar za jedan put. Evo, otprilike o ovome pričam. Otprilike o ovome pričam. Samo što je ovo manje nizbrdica. Imao sam, prva je bila dugačka. Znači, sve je tu pesak i šljunak. Ovdje sam se baš klizao, ali konačno dođu na asfaltni put. I tu sad idem na dole, ne znam kako sad vidim, prema jezeru. I posle vraćam nazad, više ne idem ovim putem nikako. A celi do Taru sam inače prešao. Slabo se vidim. Kad bi sad odzumirao, znači kraj Tare, celu Taru. Stigao sam do jezera. Evo piše Zavine. Evo sam ja ovde, evo mala plava tačka. Mislim da idem sve okolo, međutim, kad sam vidio kakav je put i da je stvarno okolo da se ide
veoma, veoma dugačko. Znači, idem na, kako se zove ono, Tara na Mitrovcu, tako već, Mitrovac na Tari. Evo inače kakav je put ovde, baš zanimljiv. Jezera. Tako da sad idem nazad. Pogled na jezero, malo sa vrha, možda će biti lepših pogleda. Došao sam do mesta koje se zove Bitrovo centar i to je ono zgleda što sam i tražio. Evo, tu je centar za posvetioce. Zelenog medveda, neke avanture, tu je medved, što piše ovdje. Što se tiče moje posete, posetio sam ja dobro, to je nešto solarno, dosta sam posetio, tako da odavde samo na Zlatibor već. Krenuo sam u 1 sat, sad je 3.10, 11 sati sam krenuo za Zlatibor, sad je 3.10. Tako da pravac Zlatibor, ne znam koliko ima do Zlatibora. Uglavnom sad je na put. Naravno nema 9.15, to je zatvoreno. Tako da ne može biti ništa se vidi tu. Ima neki stazi. Valjna bašta, Zlatibor. Mokra gora, Mitrovac, evo sam ja ovdje čak. Tu je Mitrovac. Što ja se vraćam do ovdje. Što ima ovdje? Ne, treba da kupim magnetić. Toilet ne radi, toilet is offline. Magnetić 100 dinara, nije mnogo. Bare. Evo, prešao sam preko cele Tare, po pesku i po šljunku. Najgori put koji sam video. I sada do Zlatibora me čeka 52 km. Ili 1 sat vožnje. To znači sat i po do 2. A već sam premoren. Ali šta ću, krećemo na put, nazad. Evo, nakon sat vremena i 15 minuta, malo više, 16-17 minuta, stigao sam nazad, da kažem, kući, na Zlatibor. E, sad problem je to što sam sve obišao. Sutra je nedelja, a ponedeljak i utorak se vraćam kući. Tako da ne znam šta ću sutra i prekosutra da radim. Utorak znam šta ću, vozit ću kući. Ne znam da sam dosad snimao pešačku zonu, ali evo sad snim. Ovo bi trebalo budi jezero koje je prazno još uvijek. Možda se više ne čujem zbog muzike, ali ne vezi. Thank you.
A jedan je da kupim najbolju pljeskovicu koju sam u životu jeo. €1. Tu ima nekih dešavanja. Amo! Ajde! Naši su naši, ajde! Činke još nisam probao, to moram sutra. Pošto dva dana ne znam gde ću divim, ima slane i slatke palačinke. Komplet lepinja sam probao, to je spojao tri puta. A sad imam na ovaj isprobani roštilj. Najbolji po meni, to nije ovaj. Pice pače, dobro ne jedem pice, ima tu svašta. Sad ću da nađem ovo, evo ga. Grill House, nema nikog, ali najbolje što postoji. To je. Evo moja pljeskavica. Moje lepinice. Evo ovako. Gurmanska, najbolja stvarno. Evo, ispričao sam se sa ženom. E, pa ona me pitala ko ću u lepinju ili tortilji. I rekao, pa prošli put sam u lepinju i sad hoću u tortilji. A vi stavljamo u lepinju, nema veze. Ona kaže, ne sećam to se. Rekao, pa bio je neki čika. Kaže, taj čik ima 35 godina. 10 godina mlađe od mene. I ja kažem, vaša pljeskavica ljuta, pa stavili smo tu crnu papriku, ona ljuta. Rekao, eko, nas u Kruševcu nema ljuta,
Pa kaže, ima I ljuta I najljuta paprika. Ja rekao, pa I kod nas tucana je ljuta, nije ljuta. Kaže, kod nas je ljuta, kaže, sad ću da ti zavitim I stavim duplo. Sad ću imamo kako je. Rijeka je ekstra. Ja sam morao da dođem do jezera, koga nema, da bi jeo kako mi nasao pivo. Koga ima. A Rijeka je najbolja koju sam u životu jeo. Znači, kao I prošli put. Evo vidi se pečenica I to se osjeća ukus pečenice, znači slano, lepo, ništa lepše, u životu lepše ništa ne smijelo. Evo još malo pešička zona. Pola toga nije ni otvorena, sezona još nije počela. Palačinke od pola metra, evo ovde opet, palačinke od pola metra. To ima svugde ovde, svaki drugi, treći. Bilo je tamo pre, ovde ima došli gde sam ja kupio najbolju pljeskavicu. Dobro, ovo je suvenirko. Pizza, I tu imaju palačinke. Izijski salon, ko će se šiša, svi koji dođu ovde, ko će dođu ošišeni. Ja bi ovde imao palačinke, isto od pola metra I od 60 cm. Ima krofnice. Evo Europe. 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 Aha, ovo čike, da vidimo. Šta ćemo uzeti? Evo, pola litra, pečenica. Evo mi je to dobro. Znači, pečenica, pola metra. Pa turisti mora, turisti, da snimim šta hoćeš. Malo predadok 350 dinara za hamburger, a 350 dinara za palačinku 350 metra. Pečenica, kačkavalj, pavlaka I origano. Kečup nisam htio da uzem. Nije samo da je velika, nego I teška. Super. Sad ćemo kakav je ukus. 700 dinara danas sam za klopu. Za hamburger I za ovo. Da nađem slavno mesto da jedem. Evo počet sam da jedem. I nije loša. Mada hamburger ipak mnogo bolji. I komplet lepinja isto mnogo bolje. Palačinka kao palačinka. Sa ovim mesom I tim. Bar su stavili ljuto. Sad idem tamo gde sam kupio pljeskavicu. Kažem da dajte mi ljuto. A da mi dali vratno. Kažem se ovdje se sete da stavi ljuto. Ali nemoj. Iznenađenje. Evo, pripepšačio sam dobrih pola sata dok nisam došao do ovde. I gde je taj pravi vidikovac, stvarno ne znam, ali više ne mogu. A iskreće put skroz na drugu stranu. Tako da to je to. Snisam iz drugog ugla kad se budem vraćao. Cool.